prijateljski dobro otvorio prvenstvo. Nadam se da ću danas i u buduće da postižem golove, ali po meni to nije presudna stvar, nije bitno ko postiže golove u ekipi, bitno da se pobeđuje i da se pokupe što više može bodova. A što se tiče Timočanina, oni su, kao što je šef rekao, uhvatili neki zalet, dve utakmice, poslednje dve pobede. Očekuje nas teško gostovanje, ali mi svaku utakmicu idemo na pobedu, znamo koje su njihove slabosti, uz maksimalan trud i zalaganje nadamo se da ćemo da donesemo tri boda u Pirotu. Ekipa je dobro nameštena, ove derbi utakmice koje smo imali, to smo odlično odradili. Sad su došle ove malo, da kažemo, slabije utakmice, ali one nekad mogu da budu mnogo teže od ovih derbi utakmica, tako da moramo na svaku utakmicu da budemo maksimalno skoncentrisani.